kojoj postoji više faktora. Ali jasne priče, ova bezbednostna situacija koja ima i onaj deo ekonomski potke. Zašto bezbednostna situacija? U državi gde se stalno pominju određene evropske integracije, pominje Evropska unija, mi imamo primenjenu golu silu, imamo kabadahije, imamo begove, imamo 300 stvari, a ti begovi i kabadahije, kao što je ovaj prisutni načelnik policijske uprave u Kragujevcu, ta klima, to okruženje, taj nastup, ni jedno jedino investicije ne pogoduje. Dakle, ta slika koja se stvara, stvara se slika nesigurnosti, straha, pritiska, dakle, nepoverenja u državu. Dakle, zato jeste elementaran uslov, dakle, pre svega policija, sudstvo i ekonomija. Ali ne može ekonomija da funkcioniše u totalitarnim režimima u policijskoj državi, ne može ekonomija i investitori da dođu tamo gde se osjećaju nesigurno. Dakle, to su tri zajednička faktora. Dakle, lek i zašto se to otvara kao prvo poglavlje jeste priča o ustrojstvu, dakle, policije i sudstva kao osnov za sigurnost svih investicija.